Trudnica u poodmakloj trudnoći iz čačanskog sela Bresnica pokušala je da sebi oduzme život tako što se polila benzinom i zapalila. Žena je zbog opekotina po glavi, trbuhu i rukama prebačena iz čačanske bolnice u klinički centar u Kragujevcu i za sada je van životne opasnosti. Prava drama odigrala se ovde u ovoj kući iza mene u čačanskom selu Bresnica danas negde oko podne kada je 31-godišnja G.I. pokušala sebi da oduzme život tako što se polila benzinom i zapalila. Kako smo saznali ovde od komšija koji nisu želeli da stanu pred kamere, njoj ovo nije bio prvi pokušaj samoubistva, to se dešavalo i ranije. Inače, nesrećna žena bila je u 9. mesecu trudnoće. Dakle, hitna pomoć je vrlo brzo stigla i na vreme uspela da sanira nastavljanje povrede. Ona je odmah prebačena u čačansku bolnicu na odeljenje intenzivne nege gde je nakon observacije utvrđeno da ima opekotine po stomaku, rukama i glavi i ona je iz preventivnih razloga prebačena u klinički centar u Kragujevcu gde će najverovatnije biti i porođena s obzirom da je, kažem, bila u 9. mesecu trudnoće. Inače, ova 31-godišnja žena ima troje dece iz prethodnog braka i kako smo saznali ovde je došla pre izvesnog vremena u potrebu za poslom, gde se upoznala sa sadašnjim nevenčanim suprugom, tu ostala i živela. Kažem, ovo njoj nije bio prvi pokušaj samoubistva, šta su razlozi, to zna samo ona. Za Pink televizije, Vukica Lazović, La Zapadne Srbije.